Алекса. Ово е мој дивни любимец. Он е стар 3 месеца. Купио сам го у Београду. Овај зец једе траву пузавицу. Воли да се игра, да скаче. Веома е брз и... И... То е то. Star je godinu dana i zove se Santukan. Njegova omiljena hrana je hrana za mačke. U tu hranu malo sipa mlijeka. Boji se pasa, trči, baš voli da se igra sa zecom. Ona ga vata, igraju se... Ova mačka je i druželjubiva, isto voli da se druži. Kao što sam rekao, ovo je moj pas. Ona se zove Malena, ima 3,5 mjeseca. Strašno voli da se igra, juri mačke i veoma je druželjubiva. Ovo je moj pas. Ona ima oko pola godine, možda 6-7 mjeseci, voli da se igra, da skače, veoma je jaka. Ona se zove Skanat.